Izgradnja autoputa ima nemerljiv značaj za Pirot. Pre svega, konačno smo izašli na koridor koji spaja Evropu i Aziju, a u toku izgradnje ima bilo dosta investicija u samom gradu i dosta je to uticalo povoljno na ekonomiju grada. Mnogo firmi, mnogo građevinskih radnika je našlo posao na koridoru 10, a mi očekujemo dosta velike efekte u toku eksploatacije koridora. Dakle, tu su naplatne stanice, benzinske pumpe, moteli u kome će raditi Piroćanci, poveći će se tranzit i ono što je najbitnije, postaćemo atraktivnije mesto za investicije. Naša privreda je sada bukvalno na koridoru koji spaja Evropu i Aziju, tu je susedna Bugarska i promet i dostupnost naše robe i sirovina je sada daleko manje vremena treba, dakle daleko bolja dostupnost. I očekujemo i druge investicije u našem kraju, očekujemo ogromne investicije u železničku infrastrukturu, tek treba da se modernizuje pruga između Niša i Pirota, očekujemo gasnu interkonekciju između Sofije i Niša, što je takođe veoma značajno i za našu privredu, za našu toplanu, za naše stanovništvo. I na neki način smo sada mnogo bolje povezani sa regionalnim centrom kao što je Niš. Pirotčanci su oslonjeni na regionalni centar Niš. Niš je veliki centar i što se tiče obrazovanja, što se tiče posla, ali sa druge strane sada je i Pirot bliži Nišu, tako da mnogi ljudi koji žive u Nišu mogu da traže posao u Pirotu i obrnuto.